Je lijepo, Laro. Fotelje su jako zabavne. Krona košta jedan, evo ovi su 70, znači... Ja sam pokušao da mi odgovori da se ipak ne vozim sa točkom. Dobar dan, dragi naši, dobrodošli u novi video! Ovo je posljednji video za ovu godinu, a nalazimo se na jednoj super lokaciji, a to je Zabavni park Liseberi! Liseberi je najposećeniji zabavni park u Skandinaviji. Otvoren je davne 1923. godine i ima 36 atrakcija, od toga je 6 vrtoglavih roller kostera. Za vreme novogodišnjih praznika poseti ga čak 500.000 ljudi. Laro. Wow, svašta ima. Kom lasse tillbaka. Kakav je taj snijeg, Dejkić? Od čega je napravljen? Je skvišast. Skvišast. Kako neki papir iz vode. Aha. Prelepo je. Vidi ovo levo, Deja. Otvorene su ove novogodišnje male tezgice. Ima prelepih ukrasa. Evo Miki će da proba nešto od divljači. Ne su divlje svinje, da? Tako su Mike. Ajde, ja ću da probam. Meso divlje svinje. Aha, to je to. Ovdje je tombola za osvajanje čipsa. Ali mi nećemo tombolu za otvajanje čipsa. Mi ćemo probat možda za čokolade. Da. Evo, mi smo došli da isprobamo tombolu za marabu čokoladu. Uzet ćemo dve vrste brojeva pa ćemo da vidimo. Ćemo nešto dobiti. Evo ga, vrti naše brojeve. Da vidimo na koji je stao. 86! Jeeeee, smo dobili! O, bravo! Otkako smo ušli u Liseberi, teta se opitala gdje možemo da kupimo ovu čokoladu veliku. I šta ima tu? Aha, 2 kg čokolade. Super! Evo nas. Malo smo ušli unutra, počela je kiša da pada baš jako, pa da. Pročitali smo da ima sabanice neke da se kupe ovdje, pa da bi mogli da nastavimo dalje. Jeste, jako pada kiša, ne mogu ni da snimam, a ovo je inače jedna prostorija gdje su samo igrice, sve moguće igrice. Da, zabavna ovaj. Peca, ćeš probati nešto? Možda. Noci i Lara su sad cijeli da isprobaju ove autiće. Mada je fora
mogu da sede koliko hoće. Oni misle da nešto voze. A u stvari malo smo ih zeznuli. Wow, Nono, kako igraš? Laro, jer voziš? Mama, vidi Lala. Lala vozi, bravo. Gdje je vozi Super Marija? Hvala, Laro. Daš još kruna, možemo opet voziti. O, ste vas dvojica neki, znači moram da platim da bi vas snimila. Idemo da vidimo dalje, pa ćemo da vidimo. Bravo, Dejkić! Super, koliko pojena si osvojila, da vidimo, aha. Jednu krunicu, odlično. Ajde, Nono. Nona vozi, bravo, Nono! Nono, letiš, Nono. Paše, bami. A cool je. Doživlja je. To motor je kao pravi. Ovo sve čokolade. Da, to sve čokolade unutra. Wow. Ima da degustiramo. Koliko ima čokolada? Visi ako su velike i male. Sad ćemo da otvorimo odmah. 20 komada. O, znači onda ima puno. Super. Sad će da ih zavrti. Ne, ja nema šanse da ovo neko od nas vozi. Oh my god, ljudi su u ovim ovde malim sedištima. Gde svetli ovo? Idemo dalje. Definitivno ne, Pecki, šta kažeš? Ne. Ne. Izašli smo iz one sobe za igru, kiša i dalje pljušti. Ovde je veselo. Gdje ćemo da se sakrijemo od kiše, pljušti jako? Kad bi našli neki restoran gdje ćemo sesti da jedemo, to bi bilo super. Evo ovdje ima jedna mala predstavica. Samo što kiša pljušti. Pa se publika sakrila ovdje. Lara je tamo sa tatom. Jao, ne sam rajenat! Bravo! Gledamo sada u ovaj kao neki čekić. Cool je. Evo, Nono, idemo. Mama, gledaj, ja ne idu ovdje kao ste dizo danas. Da, jako je umrežan sa ovaj roller coaster. Kakav je. Pa šta je to, Nole? Mala kućica. A, je to živi mali patuljak? Mnogo su slatke ove kućice. Ima što vidite gdje kobajagi žive patuljci. Pa šta tu ima? Joj, preslatko je. Mala vretanca. A sve je tako slatko. Ti bi u hotel, jel ti hladno? Hoću da jedem. Pa nismo se vozili nigde. Sad idemo prvo da jedemo, pa onda idemo u hotel. Laro, si zatvorila vrata. Idemo. Baterija mi je prazna, ali ovo moram da snimim. Kako su predivni ukrasi. Lepi su. 90 kruna. Da, i 90 kruna košta jedan. Evo, ovi su 70, ovi znači 140. 700 dinara. Evo. Ajde, Laro. Da čujem roller coaster, moram vidjeti. Zabavno ti da ga čuješ, ali neće da se voziš. Hoću, ali. Hoćeš. Kliznut. Misliš? Prelepa mašna.
Sve jako lepo kićeno, što mi se dopada. Ova, ovdje su sve kolači. No, ok, prvo nešto slano da jedemo, pa onda kolače. Tražimo restoran. O, wow, da, vidi kolike su kolači. Wow, da. Ogromni su. Sad ulazimo u zemlju Zečića. Laro, gdje si? Laro, hoće samo da gura svoja kolica. Jedna i druga strana kose mi je mokra. Hej Laro! Će Laro da skine kapicu? Pa da, vidi kako će lijepo. Super. Ste se umarili ekipa? Jesmo, jako. Meni je ovaj, ja sam pokusio, meni je prošlo kroz jako. Vidi, meni je ovdje samo. Ti sad samo naše rukavice da su peta? Da, da, sad rukavice se osuši. Ekipa, naručkali smo se ili idemo dalje? Ne baš. O, jeste orni. Što? Jeste orni, puni stomaci sa ovom. Thank you, the Ferris wheel sa mamuškom. Ćemo ići? Hoćemo. Da, ajdemo. Ono što radi Zeka? Dansa! Ovo je visok noha. Ovak je visok 106. Dobro, moram ja ići sa njim. Da, Novak može sa tobom. Evo Peter, Ideja i Novak će da isprobaju vožnju u šoljama. Konačno jedna vožnja. Mano! Lara nam je tužna zato što nije mogla se vozi, ali ona je preniska. Tako da samo pecaju. I Bata i Sjeka. Evo ga, kreću. Ona zagrlio pesu, ni ne gleda. Bajte! Ja sam meni se zavrtila u glavi samo gledajući. A Dej, super, ona se najmanje uplašila. Bravo, Nono! Gdje si, Nono? Smo kod mame. Joj, jesi dobro, Nono? Oh, uplašila se. O, zabavno je, da. Ajde, Nole. Gdje si, Noco? Jel ti se vrti u glavi? Bravo, Nono. Jesi dobro, Nole? Tvoje rukavice, pa u kolicima, verovatno. Deja, čekaj. Kako si, Deja? Dobro, hvala vam. Vuči je. I si znao da će krenut da me vuči, onako stisnula me na jednu stranu. Hoću opet. Pa osjeći unutra. Da, stisnula. Hoću opet. A Novak, mama. Ajde, idemo sljedeću vožnju. A Novak, vidi, Novak kad je skonto samo lego kod mene i tako je do kraja vožnje. Da, ako je prelepo ove trenjače. Sad je kiša malo stala, pa možemo malo nešto i da snimimo i da vidimo. Ono kad je kiša pljuštala, stvarno nismo nigde mogli da se vozimo. Ima li trambolina? A, wow, evo nas uđe smo odeo neku igronicu. Lepo je. Malo smo iz
istraživali u ovoj igraonici. Hajde, Deja, idemo. Zika igraonica. Ove fotelje su jako zabavne. Svaki ovaj upravljač ispušta neki zvuk. Ovo je restoran koji smo tražili, ali ga nismo našli, tako da smo bili u Maksu. Kolika je ogromna jelka! Penjemo se ovdje gore uz brdo i sad ćemo da vidimo da li radi točak, pa ćemo da se vozimo Dejkić i ja na točku. Sat je 8:20, radi do 9, tako da idemo. Odavde se vide kako liftovi voze u ovom hotelu gdje smo mi odseli. Ovo providno, to su liftovi. Jej, popeli smo se do točka. Ja sam se zadihala zato što sam nosila Laru. Ja ne znam koliko ima stepenika, ali sigurno jedno petski 100 stepenika ima sigurno. Možda. Do gore, do brda. I čekamo na red. Ako se zagledate tamo gore, znajte da ovi ovdje samo prolaze i izlaze, da ćete uskoro krenuti kad dole. Ne, brini se, Peca, nećemo se zagladiti, a Peca se brine da li ćemo se Deja i ja zaglaviti. Pa nije, samo u gore. Pa neka, Pecki, pa kad mogu da letim avionom, mogu i na točku da se vozim. Peca pokušava da mi odgovori da se ipak ne vozim sa točkom. Peca se plaši visine. Ulazimo u kapsulicu. Idemo da se vozimo. Wow, pa prelepo je. Tri kruga, super. I toplo je unutra. Jako je lepo. Ja, tak su Mike. Dobili smo krpice za prozore. Krećemo se. Wow, Nunu. Sika nam je obrisala prozore. Jesi uzbuđena, Deja? Ja sam. Prvi put se vozimo. Svi zajedno u nekom točku. Andreja, ti si se vozila u Pragu 2020. Da. I tebi ovo nije prvi put. Nije, jako hvala. Mami, jeste prvi put i noci. I noci. Kako ovo? Wow, no. Malo je gegasto, kaže Deja. Wow, pogled na grad. Evo dolazi nam druga kugla pored nas. Ova kućica. Dva, da neka dečaka. Oni su 7, mi smo 6. Ima 42. Kako su svi mali odavde. Da, i kućice, i auta, sve malo. I smo stali na toku od prilike. A visina tornje je koliko? Šta sta ti Peca rekli? Zapravo točka. Visina točka je, ja mislim da su rekli 60 metara. Evo, uskoro smo dole. Joj, neka Peca! Ćao, ćao, sad mahni. Čekaj, evo sad ću. Hajlo ih, čekaju nas. Bye, bye. Bye, bye. Cool. Evo nas opet. Bye, bye. Evo ih, evo ih. Ćao, Peco, ćao. Još jedan! Još jedan, da, mili, tri kruga idemo, bravo! Gdje kruga? Evo kod mene jedna kruga. Izlažimo koki, bravo! Evo nas! Bilo je super, Peco, uopšte nije strašno. Bravo, uopšte. Ide sporo. Deco, je li bilo zabavno? Je.
Jeste! Jako puno! Jeste, malo nam je kišica pokvarila doživljaj, ali bilo je lijepo i sve je predivno okićeno. Meni je, ja sam zadovoljna, meni je okej. Okay. Definitivno treba doći, možda na leto ono koji ima, ali je na zimu isto ima svoje... Jeste, ima svoje zato što je sad preko ovih praznika jako lijepo okićeno, tako da super je. I ovdje završavamo naš video, a sutra ćemo vam pokazati hotel u kojeg smo odseli i idemo u obilazak Göteborga. A do tada, hvala što ste pogledali ovaj video, lajkujte ga, zapratite nas, a mi se vidimo sljedećeg puta. Svako dobro, čao! Daj mi moj telefon, danke schön, bitte schön.